Pozdrav dragi prijatelji, dobrodošli na moj kanal i Majin takođe. Mi vas pozdravljamo iz Londona i zaista želimo vam sve najbolje. Ovo je jedan specijalan video za vas jer ste vi to tražili i ovo je mom and daughter tag, znači majka i ćerka tag, šta mi mislimo jedna o drugoj i pitat ćemo jedna drugu razne pitanja pa ćemo i tako da odgovaramo. Evo, Maja je gost na mom kanalu, a u stvari više to postoje naš zajednički kanal vremenom, jer volite da gledate i mene i nju, a mi volimo da budemo u kontaktu sa svima vama, jer ste stvarno divni. Tako da, evo, prvo pitanje imam za Maju i kaže, kakva sam ja kao majka? Pa stvarno si super kao majka. Kada sam bila mala, ja i moj brat, bila si jako stroga, ali vremenom smo više postale drugarice nego što smo majka i ćerka. Kada sam bila mlada, baš si dosta bila stroga. Bila sam stroga? Znalo se šta smo mogli da radimo, a šta ne. Naprimjer, kada sam išla u grad sa drugaricama, ne znam, do 18. verovatno svoje godine, znalo se do 8-9 sati i kada je 5 do 8 ili 5 do 9, ja i moja drugarica trčimo iz grada da bih tačno bili kući u 8 sati. A većina ljudi je tada izlazila u grad kada smo se mi vraćali i to nas je mnogo balovo. Međutim, danas kao odrasla žena ili devojka, kako već hoćete, stvarno cenim što me je tako sačuvala od mnogih stvari. Sećam se tog vremena ja kada Jelenin tata, se sećaš Jelenin tata i ja čekamo i zovemo kad će dođete ono još 5 do 8 ili 5 do 9 i vi trčite kući. Pa, drago mi je da ti se sada sviđa to vreme. Da. U principu, kako sam kao majka? Najbolja za mene. Najbolja za tebe. Jedino mi je žao što nisi još deca rodila. To mi je žao. Jo, to non stop Maja kaže, mama trebala si još 3-4 deca da rodiš. Zato što mama je rođena za sve, stvarno, na posao je super, za društvo, za YouTube i za sve tako, ali mislim da je mama stvarno stvorena da bude majka i žao mi je što nije rodila još dece ovako divne kao ja i moj brat. Dobro jeste, vi jeste stvarno dobra deca. Evo ovako, sledeće pitanje, mislim da ti to sve znaš, ali da kažeš šta mene motiviše u životu? Pare. Kao jedan Akveriusa? Da. Kao Vodolija? Kao Vodolija, pa najviše pare, uspeh u životu, uspeh u svemu što radiš, što mislim da ti to najviše znači. Ali pare su ti jako važne u životu, to i ti i tata imate zajedničko, što smo ja i Milan isto pokupili od vas. Da, ali u principu mene motiviše to da ste vi uspešni. Da ste. I u principu uspeh uopšte u životu, zato ima mnogo videa. I da inspirišeš ljude, to te i to motiviše, da pomogneš ljudima. Da. Da. Ja bi možda davno prestala da radim na YouTube kanal, međutim, kada dobijem pismo od nekog mladog čoveka, od neke mlade osobe iz Srbije, ili devojke, ili tako kaže, ti si moja inspiracija i tako. I kada meni moja deca kažu da ja njih inspirišem, jer Maja je riba u horoskopu, a ona sve više voli da postane Vodolija, jer u principu shvata da, naravno, sa mojim iskustvom, da Vodolije su najbolje, a? Tako. Tako nešto. Tako ti kažeš. Tako ja kažem. Okej. Šta je meni najvažnije na svetu? Ja i Milan. Jeste, stvarno. Tvoje dve ribe. Jeste. Ti si uvek živela i sve što si radila si zbog nas. Tako da ništa ti drugo nije važnije od nas. Sve što si radila i što da danas radiš normalno zbog sebe, ali najviše zbog nas. Za naš uspeh i za našu budućnost. A u principu toliko toga mi je važno. Da. To je najvažnije. Normalno, ali ovo ti je najvažnije. Da, mislim, meni je mnogo toga važno, stvarno. Meni ste važni i vi, meni je važna porodica. A sve mnogo vali. Jeste, stvarno. Meni
meni je važno, apsolutno sve u životu mi je važno. Ono što mi nije važno, i ne obraćam pažnju na to, pravo da vam kažem, uopšte me nije briga, jer, znate šta, što mi nije važno, Englezi mnogo lepo imaju to da kažu I don't care, i to nije me briga, i to stvarno, ja sam tako rođena, mnoge stvari sam ovde naučila, jer sviđa mi se kako Englezi razmišljaju, a o tome ćemo neki drugi put. Evo sledeće pitanje, kako bi me ti opisala u 3 reči? Prva reč mora da bude vodalija. Mama je stvarno tipična jedna vodalija da više nije mogla da bude veća vodalija. Oni koji prate horoskop i koji znaju astrologiju znaće o čemu pričam. Druga osobina, ambiciozna, vrlo ambiciozna. I treća, mnogo dobra osoba. A ti je stvarno, i to ne zato što je samo moja mama, nego je stvarno dobro, uvijek voli da pomogne ljudima, da uvijek bude tu za nekog, za mene, za Milana, nebitno, čak i za nekog koga ne zna, uvijek je spremna da pomogne i to mi je stvarno velika inspiracija. Da. Sa njene strane. Jeste, znate šta, ja sad mogu da kažem da mene to čini srećnom, ja ne znam, verovatno postoje i mnogi među vama, kada učinite nekom nešto dobro, onda se vi osjećate dobro. Ja se stvarno osjećam dobro ako učinim nekom dobro. Toliko sada, recimo, ono što je iza kamere što vi ne znate, toliko, ja ne da kažem, ja kad nešto učinim dobro, ja više o tome ne razmišljam i, mislim, ne razmišljam da se kajem ili tako nešto, međutim, uvek želim da pomognem, ali toliko ima ljudi, recimo iz Makedonije, iz Skoplja, iz Srbije, iz Hrvatske, ovde se viđam sa njima svakog dana, mislim, znate šta, ono što ja snimim, to je jedna stvar ispred kamere, ne što ja krijem, nego mnogo toga se sada u mom životu dešava iza kamere sa ljudima i sa kontaktima i mnogima je potrebna pomoć u bilo kom pogledu, Sada, da pređemo na sledeće pitanje, jer ja bi uvek mogla mnogo da pričam. Da, to, ceo dan. Čega se ja plašim? Da ne ostaneš gladna. Oh my god, ne mi to da kažeš. To je najviše strah. Čim je gladna, odmah je muka, ne osvestit će se, nije joj dobro. Pogotovo sada kada je na maloj dijeti. Ali ima dosta strahova. Strah da ne imamo dovoljno para, da ne ostane bez posla. To se više ne plaši. Zmija se plaši. To je kučića velikih se plaši. Za male može, ali velikih kučića se jako plaši. Ima dosta, ali polako sa godinama ja mislim da učiš da prevazilaziš neke svoje strahove. Da, više se ne plašim, mislim, mnogo sam se plašila, to je tačno. Najveći strah sam ovde imala kada smo došli, to da nemam posao, jer jednostavno sam bila mnogo odgovorna za decu i za život i da imam za sve. Sada više ne, kada oni rade, zaista se više ne plašim, znači to sam se plašila i ova Maja to zna kao... Sada bih jedva čakala, verovatno. Da, sada recimo, se više jedino čega se više, znači od svega što si nabrojala, jeste, tačno plašim se, ali da ostanem bez posla, ne, pogotovo posle 10 godina radnog iskustva i mnogo posla u Londonu ima, tako da se toga više ne bojim, ali ovo zmija, mislim, kučića i ostalog, to se bojim i da ne budem gladna, naravno. A Maju to najviše nervira, u stvari. Ok, evo sad sledeće pitanje, koja mi je najveća mana? Oh my god. Pa to ne znam. Svaki čovjek ima mane neke, nešto. Neku manu mora da imam. Ili se ti trudiš da budeš vodolija? Pa ne znam neka stvarno. Ne bih znala koju manu imaš, ja ne bih ništa rekla, nešto što mi strašno smeta. Jedino kad ono stvarno nešto hoćeš da uradiš ti to ne voliš baš da čuješ drugo mišljenje. Da, imam svoje mišljenje. Da. Pa znate šta, naučila sam se vremenom da budem jako samostalna i da donosim sama odluke. To me je život naučio, nije zato što sam ja to, znate, ono, rođena takva ili tako nešto. Mislim, prosto me život naučio da se sama borim u životu i da
donosim odluke, pa onda nekad možda to izgleda kada donesem odluku, onda, ali mislim da vremenom kako sam starija, Vremenom kako si starija, da više volim da čujem i mišljenje drugih i da hoću da poslušam, ali opet bude onako kako ti kažeš, da. Da, to možda. I sada, koje moje osobine najviše voliš? Šta najviše voliš kod mene? Najviše volim što si druželjubiva, što te nije sramota nikada. Što si jako samouverena, ambiciozna opet, ali to je glavno ono kod tebe. Dobra, iskrena si stvarno, to što si jako fleksibilna, sa tobom sve može, sa tobom stvarno sve mogu. I da sadimo ceo dan i da pijemo kafu ili da idemo negde, da putujemo, sa tobom se sve može. Donesemo odluku i da, rešimo. Da, idemo, da. Tako da, sve volim kod mene. Da, dobro, baš mi je drago, baš mi je drago. Pitanje je sada, da li postoji želja koju ti nisam ostvarila? Da. Oh my god, šta je to? Kada sam bila mala, mnogo sam htjela da imam konja. I to i tata zna, tata pozdrav. Nisam htjela da idem u vrtić, jer sam htjela da mi kupe konje i ja sam toliko voljela te konje, ali mama i tata nisu htjeli to da mi kupe, zato što nismo verovatno imali gde, ali ja bi ga verovatno stavila u svoj krevet. Tako da to, ali to i dalje čekam i nadam se da će jednog dana ta želja da mi se ostvari. I drugo, kuće još uvijek nemam, tu želju mi nisi ostvarila. Mnogo volim životinje, inače mislim da je to zbog babe i dede, zato što oni imaju, uvijek smo imali životinje i kuće i mačke i sve živo, tako da to stvarno mnogo volim, ali ne znam što drugo. Za konja mi je stvarno žao i dan danas. Da, ali nikad nije bilo mogućnosti u stvari, nikad nije bilo mogućnosti, ne zbog para, nego nismo imali gde da čuvamo konje, mislim ona toliko voli konje, ali se nadam jednog dana će kupiti možda neku farmu, pa će imati neke konje. Kuće, ovdje bismo mogli da imamo kuće, jer kućni ljubimci su ovdje jako popularni, svaka kuća ih ima, međutim naš problem je da kuće ne možemo da imamo zato što idemo svo troje na posao i onda nema ko da se brine o kućetu cijelog dana, bi bilo sama, eto to je problem, to znaš. Da, svesna sam to. Da, to je to. Koji je najveći poklon koji sam ja tebi poklonila? Najveći poklon Milana. Brata. Evo mog brata blizanca, stvarno najviše u životu i najveći poklon koji sam dobila jeste to što sam blizanac i što imam Milana, to je stvarno nešto posebno i samo oni ljudi koji imaju blizance znaju koliko je ta ljubav između brata i sestre ili sestre i sestre i brata velika, stvarno i stvarno jako posebna i mi smo jako bliski i mnogo ga volim, mislim normalno i to mi je najlepši poklon koji si mi ti dala. Ništa mi drugo nije vrednije od toga. Oni se mnogo stvarno vole i Milan voli nju i ona njega, međutim ona toliko bi učinila sve za njega da on sve što mu treba traži od nje da mu kupi. I non stop izmišlja, ali Milanovi pokloni uopšte, mislim to što on traži da se kupi uopšte nisu jeftini, njemu je sve skupo. On voli brendove, on voli skupe stvari. Na mamu. On voli, recimo, golf igra, tako da mu taj hobi uopšte nije jeftin, sve je skupo, znači golf, ja kažem, to igraju bogati. Ali ja ne mogu da kupim sebi nešto, a Milanu da ne kupim. Znači ja ne mogu da odem negde, kao što smo bili, na primjer, u Nicu i da ne kupim Milanu nešto. Znači ja to moram obavezno da mu donesem nešto, jer on se raduje kao malo dete. On se stvarno raduje kao malo dete, da. Vali dosta, da. Više vali da mu neko kupi nego on da troši svoje pare. Da, to jeste da. A na primjer ja i mama, mi više volimo sami sebi da kupimo nešto. Međutim, ti voliš kad ja kupim. Da, ja volim stvarno. Da, ali ja na primjer najviše sam ponosna na sebe kada kupim sebi nešto. Kada mogu sebi da, kada sam toliko zaradila da ja mogu sebi da omogućim da kupim stvarno neki poseban poklon za sebe. Da. Okej, sada kaži mi čime si najviše ponosna na mene? Pa ima dosta stvari, ali najviše sam ponosna što si sa svojih 40 godina pokupila mene i Milana i došla ovde. Mislim da je to stvarno promenilo moj život zauvek, normalno i tvoj isto i Milanov, ali to je stvarno jedna velika odluka zbog koja se ja tebe divim, jer mislim da mnogi ljudi iz nekog straha verovatno
ne bi to učinili, ali stvarno to što danas imamo i to što danas ja radim, to je sve zahvaljujući tebi. I ja sam ti za ovo zahvalna. I normalno moje deca sutra dan, mislim, stvarno odrastaće u zemlji u kojoj će moći da imaju stvarno sve. Tako da mi je to jako drago zbog toga. I na to sam najviše ponosna. Ali najviše volim isto da kažem da moja majka, na primjer, gradi London. Ja tako uvek opišem, kada me neko pita čime ti se bavi mama, ja to uvek kažem da moja mama gradi London i da je na neki način deo istorije Londona. To najviše volim. Da, to je tačno, stvarno. Nekad je mama i suviše skromna i ona ne vidi svoj posao tako poseban, ali ja toliko cenim to što ona radi i stvarno, mislim, you make a difference. To je, mislim, ja kad razmislim o tome i kada mi Maja to kaže, ja onda shvatim u stvari koliko je to tačno. U stvari, kad sam deo toga, ja mnogo ne razmišljam da je to toliko važno. U stvari, biti deo jednog takvog grada koji skoro 20 miliona stanovnika ima i raditi tako važne projekte ovde i imati crteže sa mojim imenom koji se ukoriče i čuvaju se narednih 100 godina je zaista velika stvar. I recimo kad se vodimo nekom linijom. Da. Pogotovo kada pomisliš odakle si došla, gde si danas, mislim, za relativno malo godina, što da kažemo, na primjer, stvarno veliki uspeh i to samo treba da vam bude svima inspiracija da je sve u životu moguće. Jer mama je došla iz jednog sela i uspela je, mislim, tokom života da dođe ovde gde je i da stvarno ima ovo sve što danas ima, tako da sve je u životu moguće ako čovjek ima neku viziju i ideju o životu, a mama kao vodalije ima dosta ideja. Da, ja imam uvek ideja, međutim ovo si lepo rekla i to ima mnogo video o tome, vi kažete gledali ste, možda jeste, oni koji nisu neka pogledaju, ali zaista postoji i onaj video tajna koji je 50 i nešto minuta, svako može da pomogne. To nije priča, to nije nešto što ja sada kažem, to je istina. To, Maja, ti možeš da potvrdiš da je to istina, koliko je ta tajna važna. U stvari, tajna nije nikakva tajna, to može da bude bilo koja reč, ali u tom videu se radi o tome kako da mi živimo, kako da promenimo svoj život na bolje. Mislim, to je velika stvar. Najvažnije je samo pozitivno da se razmišlja u životu, mislim, i onda iz toga sve pozitivne stvari. I da verujete u sebe, mnogo je važno da verujete u sebe, tako? Mislim, ono što sam ja naučila svoju decu, da imaju samopouzdanje i da veruju u sebe. Ili ćete to morati da naučite, ili ćete da radite jednu vodaliju i onda ona sama to da. I ona je sama rođena da bude takva. Koje osobine si ti nasledila od mene? Ako je od tate, okej, može i to. Od tebi i tate sam nasledila to da sam jako ambiciozna. Naprimjer, za mene nije bila opcija da ne završim faks. Za mene je to bilo nešto kao što ljudi završavaju osnovnu školu. Znači, ja sam završila srednju, upisala sam faks, upisala sam drugi faks, ja sam to završila kao da je to potpuno normalna stvar. I meni je to i dan danas normalna stvar kad me neko pita. Za mene nije bila opcija da ne završim, da. To je tačno, jesno. Tako da ta ambicija, mislim da sam jako isto druželjubiva i nasledila sam da imam dosta ideja, samo što ja u drugačijem smislu od tebe, ja imam ideja više, imam normalno za život i želje velike, to me je mama naučila uvek da maštam i to, ali ideje sam nasledila da stvarno imam ideje za svoju umetnost koje su drugačije od drugih i stvarno smatram da je samo vodalija mogla da mi da tako neke ideje, to vizualne, što mi je normalno donao i dalje uspeh na drugom polju, poslovnom polju, pošto ja imam 2 posla, ako niste znali. Da, Maja radi 2 posla. Ona samo, recimo, ono što ja mogu da kažem sada za Maju, ovo kada kaže završila je 2 fakulteta u isto vreme studirala, ona samo ode u sobu i kaže moram da napišem 10.000 reči ili sutra imam neki ispit, ona to spremi, ja nju, verujte da nisam osetila da je ona studirala, mislim ja sam u finansijskom smislu, ali dobro to je nešto drugo, međutim da ona uči, da nju neko tera ili da
idi uči ili šta radiš, pa ona je polagala ispite, ja nisam znala, mislim možete. Znam, ali u finansijskom smislu ti si meni plaćala drugi fakultet, ali mislim, važno je da znaju da sam ja radila tokom svog fakulteta. Ja sam radila i završavala 2 fakulteta u isto vreme, znači ja sam stvarno se trudila u svakom smislu, jer najvažnije, mnogo volim kada sam svoj čovjek i kada ne trebam da tražim mami pare. Bez obzira, mama je uvek meni hoće da da, mislim i tata isto, nije to problem, ali ja mnogo volim kada sam u toj situaciji da ne moram da tražim pare. I to sam uvek voljela i to dan danas isto volim, tako i da je na fakultetu dok sam se trudila da ne otežavam mami toliko da joj tražim do besvesti. Ja sam bila odličan đak i stvarno super, međutim mislim da si to studiranje i to da moraš to, to nasledilo tata. Tata mi je bio baš super đak, mislim, stvarno na fakultetu i on to uvijek priča i jako je ponosna na sebe, ja sam ponosna na njega i to mislim da sam stvarno od tate naučila to, da sam stvarno vredna što se škola tiče. Ja kada bih i mogla, ja bih studirala cijel svoj život. Imam različite interesovanja stvarno i stvarno bih sve živo učila. Non stop idi i sada na neke kurseve. I sada non stop idem, da. Non stop idem nešto novo da učim i mislim da je to jako važno u životu jer čovjek treba da ima različite interesovanja, ne treba samo jedna stvar, to čini život interesantnim i upoznaš različite ljude. Pa glavni posao mi je od ponedjeljka do petka, znači od 9 do 5:30 radim, ja sam marketing menadžer i imam svoj tim oko 10 ljudi za kojih sam glavna i ja njima raspoređujem posao, šaljem ih na trening, radim trening, prezentacije i oni rade kao prodaju, a ja radim svoj marketing, znači različite marketing kampanje na internetu, imamo različite izložbe, radimo egzibicije, biznis, idemo na različita biznis putovanja i tako različite, znači sve što se tiče sa reklama online ili offline, to radim. Kompanija inače radi information technology, znači kao services. Ne znam kako bi to u Srbiji, na srpskom u stvari upisala, ali mi radimo velike solutions kao, na primjer, za bolnice, za škole, velike, znači za velike kompanije kao što su bolnice, škole, mi radimo različite solutions što se tiče IT i telekom i cloud sad ovih services. Stvarno ne znam kako bi to objasnila srpskom i da li to uopšte u Srbiji takva firma postoji, tako da time se bavim. Part-time radim kao mamina sekretarica sada na Facebooku, ako niste znali javite se, mi volimo sa vama da pričamo. I na YouTubeu isto, pišite nam. Bilo koje pitanje da imate, mi stvarno trudimo se da odgovorimo svakom. Veliki pozdrav za Vladu, samo da kažem, pošto sa njim stalno pišem. A part-time isto radim na svom online shopu gde prodajem svoje umetničke radove koji su u par prodavnica isto u Londonu, u centralnom Londonu se prodaju, imam različite izložbe i toga, to možete sve da pratite mene na sajtu ili možete na Instagramu, ja mnogo volim Instagram, tako da ako želite više da znate o tome. U slobodno vreme koje imam vrlo malo, trudim se sada da učim francuski, pošto mislim da stvarno to je, kako se to kaže, veliki plus, mislim da se znaju, tako bi znala onda 3 jezika, učim francuski i uživam u životu. Putuješ? Putujem, uživam, radim što mi se radi. Zavisi kako mi dođe, nekad ne radim ništa, stvarno nekad sam toliko lenja da mamu možda to malo nervira, ali nekad sam to je redko stvarno, ali nekad stvarno po cijelo dan nešto radim, samo zujim. Kao pčelica. Pčelica Maja. Da, tako da zavisi. Jeste, Maja je vredna, stvarno. Radi sve i svašta, kada kažete neće ništa da radi, to je 1, 2, 3. Ok, sada posljednje pitanje, ono što ja želim da ti pitam, šta nas dve najviše volimo da radimo zajedno? U čemu uživamo? Mnogo volimo da putujemo, to stvarno mnogo volimo, da pijemo kafu, da pričamo, to nam je glavno. Ja i moja mama, mi
živimo zajedno normalno, znači mi toliko pričamo, ja ne znam odakle nama te teme izlaze više, od cijelog svog života, znači od kada sam ja bila mama je mene uvijek tretirala kao odraslu osobu, nikad nije pričala sa mnom kao sa djecom, normalno objasnila mi je da bi ja razumela za svoje godine, ali uvijek si stvarno pričala sa mnom i dan danas mi pričamo do, ne znam, moglo ste. O različitim temama. Voljela bih da im kažeš u kratkim crtama, jer to možemo da snimimo video posebno. Kako sam ja tebe naučila, Milana, i kako sam vas zaštitila o drogi, šta ti misliš? Kako sam ja to vas vaspitala i šta ti misliš o drogi lično? Pa drogu nikad nisam koristila, niti me to stvarno interesuje, nemam potrebe za tim uopšte. Kako si nas vaspitala? Pa prvo si nas jedno dobro uplašila, što se toga tiče, ali objasnila si ti nama, što je najvažnije, ja mislim, kakve to posljedice može da ima na naš život, ali ne samo na naš život, nego na tvoj, na primjer, život i na celu porodicu. Davala si nam i primere isto od ljudi koje si znala ili si čula, šta si čitala, ti si išla na različite seminare i stvarno se edukovala što se toga tiče. Tako da stvarno si nam objasnila i onda ja jednostavno, iako sam nekad bila u situaciji da budem u okviru ljudi koji su koristili drogu ili koriste i dan danas, nikada mi nije palo na pamet da probam, niti me to stvarno interesuje, nemam potreba za tim, mislim. Meni je život zanimljiv i bez toga i mislim da je to samo jedno bekstvo iz stvarnosti. Kada prestane efekt toga ti dalje imaš taj problem, tako da bolje da se ljudi suoče sa problemima nego da beže iz problema. Za one koji interesuju kako sam ja, u stvari, znate, nekad čovjek uradi nešto i nesvesno, u stvari ja sam se trudila, ja sam sa njima otvorena i mislim da decu treba vaspitati, da sa njima se otvoreno priča o svemu, apsolutno o svemu. Ja sam sa njima otvoreno pričala, znači mi smo uvek mnogo pričali i mislim da je ta komunikacija između roditelja i dece mnogo važna. Ja sam njima sve to pričala i objasnila i mislim, znate šta, da čovjek treba, pogotovo deca, da se plaše takvih stvari, jer u principu i treba da ih bude strah, jer to, znate šta, to je ipak za neku drugu temu, ali znate šta, droga je svuda oko nas i ovde i tamo, međutim, ako si ti van tih krugova, nema razloga da se plašeš i ako znaš... A nije, ali da ti isto treba da zna, ako si ti u krugu, ako se nekad nađeš da si sa ljudima koji koriste drogu bilo koju, mislim, nebitno je sad, da ti znaš da se skloniš odatle, ako to utiče na tebe na neki način, mislim, ako vidiš da pravi problemi, ili da znaš da jednostavno to tebe ne interesuje, da to uopšte nije za tebe i onda te nije te briga. Tako sam ja uvek, uopšte me nije interesovalo.